Jedna od najvažnijih stvari u životu je da imate dobar auto, preporučuje se neka Bembara, neki Audio, može i neki Nissan, ali je jako važno u životu da imate dobar biceps. Znači, to se odmah vidi. Gdje god se pojavite, ljudi prvo gledaju, znači, pored kakvog auto vozite, gledaju kakav imate biceps. Sad ću vam pokazati vežbe za biceps i pokazat ću vam vežbe za leđa. Znači, imate leđa kao čuveni glumac William Defoe, koji je glumio u čuvenom filmu Paklene ulice.